Dobar dan, danas ću vam pokazati kako da napravite tajno skrovište. Evo, krećemo. Prvo ćemo da napravimo neku kućicu, neku, tako nešto. Neka bajta. Tako. Napravit ću neku malu kućicu. Neku malu kućicu ćemo da napravimo tako. Vi to možete u svojoj kući koju ste napravili. Ja ću ovo da napravim jer već imam dosta tog skrovišta. Sam jako puno napravio. Tako sad ćete da vidite kako da napravite tajno skrovište. Evo. Evo ga, to. Još samo ovdje da napravimo skoro gotovo, evo, tako. Ovo je vaša kao neka kućica. A sad, ovdje morate da izbušite ovako rupu. U sredini zid. Sa strane ove neke gdje pišete šta hoćete. Ništa ne trebate da pišete. Tako, i neku veliku sliku. Ne male, nego veliku. Jao, kad će meni da dođe velika slika. Samo da ne stavite malo. Ej, joj. Pičku. Izvinite. Ovako ću. Ovu drugu stranu izbrišite. Sad, vi uskočite u sliku, vas čeka tajno skrovište. Sad ćemo da napravimo nešto tako. Malo kao neko tajno skrovište. Izvana to izgleda kao neka kućerina, neka kuća. Neka velika kuća. A kad dođe unutra, vide da je to mala kuća, da su mala. A kad vi uskočite u tu sliku gdje ste napravili, vas čeka vaše carstvo skriveno, tajno skrovište. Znači to ako igrate na multiplayeru, onda to vaši prijatelji neće da znaju. Evo, tako sad ćemo da malo uredimo. Tako. Sad ćemo to ćemo da stavimo ovako. I neku škrinju. Tako. Sada to. Tu škrinju. Neko vaše skrovište skriveno. Kad vi uskočite, ovo je vaša kuća. Vaša kuća je ovo. Tu stavimo baklje. Evo. Ovo je kao neka vaša kućica. Evo. Tako. Evo. Ovo je neka vaša kućica. Kad vi uskočite u ovo, vas čeka sasvim drugi svijet. Ćao i vidimo se.